Stefi, danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition preživljavanje. Kao prvu stvar što sam primijetio je ovdje bug. Da imam neki level, mislim skoro nemam level, ne znam tako, nije bitno. Što je ono, ljudi. Jer vidite, šta li je tu unutra? Da nije neki villager. Nešto tako neka žbutnja, ne znam. Idemo to provjeriti. Idemo sad ljudi. Ko je unutra? Možda se ja šunje. Polako. I tiho. Ljudi. Ua, zar ovo na početku? Hajde. Mogu da moći pušti ovako. No, ne mene da samo se ljudi ne mogu da verujem da nam se ovo dešava na početku. To je to. Ideš sad sada. Brzo. Nije neka pretrano. Što je ovo ljudi, ja ne nisam vidio nikada u životu. Mada kad malo bolje razmislim, dobro bi mi došlo od ta kuća, da nije neko ovdje, neko ne živi ovdje. Ja stvarno ljudi, ne znam, ovo odmah na početku epizode ovako nešto. Nisam vidio da sam. Ajde, slušat će mi ovaj bok, šta će mi? Ajde, joj. No, small. Nadam se da čak vidim tebe. Sad tu. Idem ja ljudi da nakupim drva, pa se vidimo kad to završim. Dobro ljudi, evo malo smo skupili ovoga, ovujo. Idem ja polako gore, neće se trčim. I onda skupimo. Prvo ću ovo praviti. Crafting table. To. I jedan mač. Evo ga. Idemo sada. Gotovo. Jedno si dropala. Dobar dan, gospođo kravice. Da li želite da mi date malo mesa i kože? Naravno da ne. Pa morat ću to da promenim. Idemo ljudi da nađemo još hrane. Vidite ljudi šta sam ja našao ovdje. Dobro. Našao sam vuka. Gdje si mali vuče? Kone crtene žezetru, mali vuk. Dane još jedan. Ću morat ću da dam.
dođe. Samo da se ne izgubim. O, svinjce. A oni se spawnali ovdje samo zbog mene, sigurno. Hvala ti, evo ja moram da se ubijem. Nije ništa dropao. Ja ću se ubijem. Više samo jedan. Idem ja tamo. Idemo da se vratimo kući. Evo polako se bližimo kući. Idemo daš. Ja ljudi ne znam što radimo. Idemo malo da majnamo. Ne znam te da bude. Ne da odlično. Ja ne znam ljudi. Wow. Sam ljudi da mene jako zeza. Wow. What the fuck, šta je ovo ljudi? Ja mislim da ću ja... Crknem u vladi. Postavio. I da ljudi, na početku epizode nisam naglasio da nećemo... Oj, nebitno. Stavio sam ih u vodu. Nema se. To možemo posle. Mislim ne posle, nego u sledećem epizodu. Nisam rekao da... Htio sam da kažem da isključim difficulty, ali... Nekako, ne znam. Neki bug sigurno. Ja sam ga isključio, ali... Evo sad su uključene, ne znam kako je mogao. A, uključio sam difficulty i sad mi je puna hrana. Ja ne znam kako ću ja dobro spavam sada. Idemo ljudi da vidimo ako nađemo neku ovcu pa se čujemo. Evo ljudi, tamo sam bio nešto. Malce sam uzeo, istražio sam nešto, ali pisalo mi je nešto. Vul. Znači samo mi se pravilo prano vul. Sad se čudio šta... Oh no, šta se ovo dešava u prvoj epizodi? Ma ništa, neće ni otvarati. I bolje da otvorim. Gdje su moje meso? What the fuck, šta je ovo? Joj, morate obavljati ovu ikonicu moju, da vidite vi. To sam imao, to. 34... What the fuck, šta je ovo ljudi? Ja, kupit ću ovo, trebat će mi. Ne mogu da verujem ljudi. Ne znam šta je ovo u prvoj epizodi, čas smo nešli na ono tamo. Izgleda da će ovo biti baš lepa i zanimljiva avantura. Sad samo, pa evo ga. Nađemo u kući, naš sam je jedan.
krevet odmah da napravimo. Sad ćemo ga... Sada ga stavim. Morat ću svojim magarcom ovdje. Gledam sa konjem. Da sedim ovdje. Dok ne napravim kuću. A ta kuća će da bude ovdje. Idemo da je napravimo. Jedan, dva, tri. I ovdje jedan, dva, tri. Ajde ljudi, sad ću sada pauzu dok napravim nešto da vidite napravim. Dok sličim kako će to izgleda i napravit ću pa ću da vidite poslije kako se to izgleda. I da ljudi poneslo mi ovog oak wood planks. Da, poneslo mi je. Znači iskoristit ćemo još ovo. Ali ne znam što se ovdje dešava. Čest neki čest. Se pojavilo nešto kao vul i dobio sam stvarno. To se dosta vune. Ne znam ljudi, nije bitno. Sada ne znam. Ovdje ću staviti može. Evo ovako. Pa ne znam sad da pravim. Hoću. Kada već mogu što da ne staviti ovdje na primjer. Tu jedna i ovdje jedna. Može. I ovdje. Sad ću da napravim dobre pijano. Idemo malo ljudi da majnamo, znači. Evo ga, ovo je znači prvi maj. Sada ćemo vidjeti ovako na levo. Vidite sada. Ljudi, meni malo posao, ali kad mi već treba kao to nešto ovdje, ne? Evo. Sada ćemo craftamo furnace. Šta sam nešto ovdje? Ja ovo kišem. A da. Shovel. Idemo da budemo sada. Tako da se vraćamo, kad se da završimo, jako pada kiša, tako da mislim da vi mrzite to. Tako da ću izgleda staviti pauzu. Idemo mi sad ljudi odspavat zato što ovdje pada kiša. I ovo spavat, a pada kiša. I to tačno na mene. I nadam se da smo napravili, jesmo 2 furnesa. I da u prvoj epizodi ćemo da pečemo sa ovim drvetom što nam je ostalo. Da, evo ga. Ovdje pola i ovdje sprava.
Sad ćemo to. Idemo sada da napravimo mini farmu. Samo mi treba da šalu. Evo ovako. Stavit ćemo prilike. Tu ne 1, 2, 3. Recimo i ovo ovdje. Dobro. Eto, imamo viška. Evo ga. Sada treba će mi šta sam sad rekao? Treba će mi ovo stoji, ja nemam skoro ni malo. Čini mi se da sam imao jedan čest u kući, da sam ga tu stavio, ne znam. 2 mi fale. O! Da li je to rudnik? Jeste. Wow, ljudi, što je ovo dole? Ajmo, napravit ćemo još koliko baklje. I ovdje će mi izgleda biti potrebne. Iron. Čini smo našli na iron, ljudi, to. Oj, uzmem vodu, čekajte, samo da stavim to moguće. Dakle, dolazi. Idemo da znamo još. Wow. Baš je veliko ovaj. Ravivin. Tu. Stražit ćemo to. Sad ću poživim. Samo ljudi. I da ponastavimo mi baklja. Evo sad svetli ovo. Dobro, još sam. Da li imamo još negdje? Gore možda. Mislite sad ljudi da gore kopam i
ono lava. Ne trebaš. Sad odakle sam ja došao? Idemo samo još ovo pogledati. Izražimo to. Da nešto da gore. Kada skoči sam sigurno. Dobro. Gledajte gdje je ovo. Kada tu sam još. Ja se pitam gdje je. Evo ga. Mislio sam. Ovo sam se izgubio. Ne mislim da znam koliko ovih. 8. Ali ono, idemo da napravimo jedno ovo. Znači to još nije skoro ništa. Koliko treba da se pravi već. Ja. Samo se mogu da ne zeznem barem jedno staklo. Jer ću pokušati da što više štedim. Evo, samo nam je ovoliko izašlo. Trebam još ovo i ovo. Sad da li ovo sredina? 1, 2, 3, 4. Znači da je ovo sredina ovdje samo za jedno. Pa ne pazim. Evo ga. Idemo na to da stavimo. Šta mi sad ovo ovdje stavim? Jo, strašno slijepo. Evo ga. I da. I ovo ćemo staviti. Staviti unutra. Tako da vidimo se kad se sve to lepo ispeče. Evo ja sam do sada kraftao ovoliko. Imat ćemo namisliti samo ovaj dom. Simetrično, mada nema se. Mrzimo ovo više. Zatrebat će nam svakom. Stavit ćemo i ove stvari ovdje. Ovo vidimo da se peče i peče.
Ti ne možeš pogledat. Kao da radimo. Idemo do našeg Benjaminka. Ljudi, još mu nismo dali ime. Možda će njega napraviti da može da ovako ružno. Nije ti loše. Dobro. Spavat ću malo. Aj! Dala je na mene. Što ovdje kod tebe smrdi, beži mi. Tamo još jedan konj. I da ljudi, vidite sada moj skin, tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerite i subscribe-ite. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ciao! Tu l'hai bella con la papaya. No digáis nada, no os entendería.